Aki Jimmy, ki ga lahjo Mico, maro legenda, kajti. Kele? Evo vidiš, to je Mico, legendar. To je uvijek bio. Uuu, dobro, kad te sam jela kuri. Uuu, sam mi se. Irizo. Ala li rize nađeš tu. Na i crda, ga ste imi veri rize posebno neka. Ali mu kao na frutu. Mi pe na i ja do njih bote. Stari. Keme, deko čerho, malen goje kula. Četnate kula. E. Nija volim čerho. Aj kula, ja. Jo, kula. Ti se dao, da mi je umo. Pa, ne bih ja. Tu je sa zbalo. Dobro je. Znaš, gdje su? A kaki su, taki su, glavno su ljudi. Da, tako je. Razumiješ? Da. Razumijem. O, razumijem, ali kažem, kaki su, taki su, to su ljudi. Nismo mi stoka, možemo se dogovoriti, jebi ga. Da, je, tako. Pa, kako, šta si ti mislio, volan? Mi izmino si ljudi s nama. Ja, evo Rizo, došao iz Engleske, volan. Da, ja sam Rizo. Ja. Vidiš, to je ovo Rizo. Oči Rize. Oči Rize. Zegnujem ti. A polako, ko malen, di kje ovesili bri, što ćeš da pi? Kje? Kako je penjalo? Saj, čera ga neka trobato i njima ga je sve ga ti. Kje? Ona ti, kako ti? Ne, a kje ome rekao čerga te, kje di kje, ome re? O, pa to kad ne stano, pa la ome re. A kje di kje? Pa ome re, a stano. Govorimo drugarima, ome re, ome re, što tu meni sadim? Pa kako to gledajš? Omere! Ma slovo ću. Ne. Diga, bor, cipe, lahomano, 45, dikle. Pa, oči, omere! E, nađa mi ću. Soj je nađa, bolan, koji nađa? Nije šta, moja sa, vas... Hajde, omere! Ja pošljam. Dike, omere, lahomano, kaj živi, onda vam tukam tanjer. Jedino lekaj na čerka te, saj kje ni čera. Pa hajde, kupi odmah. Stani Mico, šta uvijek brbljaš kad god piješ malo kosi ti si jebote ti. Ne, ja neću da. Šta uvijek brbljaš i pričaš, šta je? Pa tako rakera. Ovo će te na YouTube biti, Islam i oni će te gledati. I paso u Americi. Pa ja neću da. Kje djeme, Rize? Kje le? Sveto. Kje sveta, di kje? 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 A Mirso, Mirso, a joj, našte ni fenalpke. A ovi kad te glavne policija radi. Omere! Pa hajde! Moram da se pručim, čekaj. Pa hajde uzmi ti, sisi, bata Živanović. Jes, jes. Evo vamo, će nađa. Pa vroćemo! Pa reka, evo to... Ej! Pa ako mesu dondak? Kad pijam ka havađ, ja? Hajde, ženu! Pa jebi ga sad ira čovjeku u ženu, kako ti nisi na mota? Paze, pa vidi... Pa nemoj biti neko se namora, nemoj tako! Kaka je, taka je za njega dobra! Pa da... Od nje svega mi? Pa jesam. To tako dođe. Pa jesam. Ha. Kod mene ne znam da je kakva, to je moja žena. Nekaj. A šta si ti mislio? Nadara bola, evo sad će ga, ja ću pe... Čega bor će rabo se, evo. Ovo je, bot. Da se pravim. Kje tu ga bor će raka te? Ne pijem. Više pive, sad pijem. Joj, ne pijem piva, popio pive da je možda po sada povrati. Radu, kako ja hoću. Pa u gradu, ja. Sada gdje te vidi oni tvoji, tvoje raja, Tošo, Emil i oni, pa gdje oni?
Ajo. Jo živo na Emilu. Aj ne mogu ja. Nije to što živje. Ajde. Ha? Neka. A gdje čega vađa ako mesudo? Jo. Da. O mesudo radije ga savljaha, o mesudo radije ga savljaha ga teki. E droga, homi činil te kilo mesudo. Koliko? Prodaje kilama. Kjera vaka te se hrametli ga stava globus ka teki. A ka te gova čero hotel, vidi kje. Viš kako pamti. Kako neću pamtiti, pa nisam na djeti. Ka te ga stjeli, kjeo preo suljo. A ka te. A ka te. Dođi, ajde, dođi. Jednako ti li kjeo bimbo. Nije ovo je od... A nije to od onoga, a ovo je od bimbe, tamo gdje meso. Vidiš. Zasurila. Ne utvara ovo tako. Ne razumiješ, evo. Ne, ne. Mora se, da ne nema slabo punjači. Ovdje je politika, vreme, pobile, ta, a, ri, žena. E, to ti je. Kako vrijeme, kak' ti, ča pričaš, Mišo? Dobro, čega te ogrobio će se? Pa je. A nije mora džarabu alendi, čega je mora džarabu alendi jedno? Sad? Pa ti kod mesira ideš. Pa onda zoči gore. Ne znam, nije kako sad. Auto, nešto je ono će sa tamo, gdje će dođi, će po mjeri svoj. Ali nađe mrta tu. Samo ga iz stavro, ok. Pa iz stavro. Samara na tre, ako. Što je Mišo, što tu misli svojegova? Ma, ništa, automati. Automati? Pa ja tako pa. E jebi ga. Iđi ga savi kad se ti čin opet. Što? E ga savi. I? Kaj te, ko mesu do? Kaj? Kralu mesu. A kaj te? A ja, što je šeme? Ko je šeme, zna, to je to po brojevu ima. Šta je, ne moreš pričati, pričanje. Reš dukat jebem u državu. Kad ima advokata. Pa koji su advokati ovdje? Ali im ja, jeli ja. Ja nađa advokat, jel? Kaže, da. Pa u mene žena advokata veći radi. No. Pa on ne vjeri. Pa imam advokate. Pa ti, pa kod mene žena... O, dađe. Nemoj me kleti, šuti. Pa lisi. Ja u tebi ima pozvan. Pa u mene ja, pa ja sam ti bolji. Advokate ja ne volim. Ne voliš ako advokate? Da. A bez advokata nemoj biti. Nikad u zatvoru, kad me sude. Bez advokata nemoj biti. Nikad ja nisam će advokata. Možda ti pravnja, možda ti... Ja. A možda da te strpaju malo u džuvenu? Ja, može. Evo, čitam. Može, može. Može, može, sve. A šta pričaš, šta? Šta misliš da sam ja advokat, jel? Gdje si bio? Gdje si bio? Šta ti je baš? I mi je sija bila ovdje, ali ja tako mi je sada. Jesam. Kao na vukce, ja samo kako... Ajde, onda kao se nije. Hvala je za ruke. A uvijek mir sam barata, ženo, šta ti je? I ovaj će da ga napet za malo čaršiju. Ja. Katar. Sve malo mi je anoči. Ko? Ko je? To je Mazež kopala tu. Pa jesi tu Žiko radi tebe i nemoj pričati. I mogu sam ja da te ubijem tu da poginem. Pa ne ga tuću. Pa ja ne ga tuću. Pa ću ga opet. Nemoj za Žiko. Pa dobro. Znači, zaslužuje. Ide od mog sola i doviđenja. Gdje to bilo? Pa je tako. A znam, ali ne moraš biti svog čovjeka da ga neko tuđe, razumiješ? A, razumijem ja tebe, ne možeš ga pogledati. Pa to je to? E, a idi iza mog sola, mogu ti. A ne moraš, opet stano je dozvolan, sve sila je dozvolan.
Eno vidiš, to je bila stanica milicija Mejdan tude, vidiš? Jesi, ja. Eno ga, Mejdan. Nema. Vidiš? Eno Mejdan, policija. Vidiš? Evo moj, jara.